Naravno, vlasnik uloži u Kajena ili uzme kredit od banke da bi kupio neki jako luksuzan auto. Strateški partneri Harvard poslovne škole iz Bostona radili smo jedno istraživanje i došli smo do jednog frapantnog podatka, to je da činjenice ne uveravaju ljudski mozak. Ovo je fenomen u istraživačkom radu. Vi ste danas u Mostaru, nije prvi put, do duše planirate i dulje boraviti u Hercegovini. Novac u antropološko-kapitalističkom, civilizacijskom smislu znači život. Novac je izvor sreće. Nikada nije bio. Ja nikad svoje učenike ne učim da je novac izvor sreće. Ali neophodan je za život. Dakle, ljudi često imaju neviđenu zabludu da je novac najskuplji. Ako me bankari budu slušali, možda im se ovo neće dopasti. Novac je najjeftiniji. Najskuplje je ono što je u meni, a ne izvan mene, jer mi pogrešno razmišljamo. Eksterne stvari oko nas će biti samo kad nastanu u nama interne stvari. Ništa ne nastaje s polja ako ne nastane unutar mene.